Pa šta se desilo? Desilo se to da sam ja do pre 10 dana bila na sedmom nebu. Gledo, pre samo mesec, dva ja sam bila na sedmom nebu. Pre samo 10 dana bila na sedmom nebu. Služimo u Majamiju. Bili smo u Majamiju. I eto, uživali tamo u Majamiju. Konobari služe večeri, moj telefon samo ovako vibrira. Na večeri, moj telefon samo ovako počeo da vibrira. Sedimo na večeri, meni telefon ovako radi. Evo kao Stanja otela nekom muže. Kao Stanja Dobrić nekom je preotela muža. Teško, kao Stanja otela nekom muža. I on uzme ovako pogleda, kaže, moja bivša ušla u zatvor. Evo, daj da vidim, naš. I ovako se lista, on kaže, moja bivša kao ušla u zatvor. I on kao, daj da vidim. I onako pogleda, kaže, ova moja bivša ušla u zatvor. Moje more, moje more, moje more, moje more.